I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u moj novi video. I ljudi, danas radimo reakciju na jedan klip koji traje 2 minuta i 4 sekunde, izbačen na YouTube pre 5 godina. U tom klipu je navodno Deda Mraz uhvaćen na skrivenoj kameri. E sad, da li je to fake ili nije, vi napišite u komentarima. Ako želite možete i sami pogledati taj video na YouTube-u, a ja ću vam ga sada pustiti. Krećemo. Ali naravno oglasi ne smaraju. Evo krenuo ljudi. Pošto vidite, u početku se ništa ne dešava, ako vidite išta. Samo se čuje bukvalno zuljeni neko. Evo upravo se neko pojavljuje. Neko se šunja bukvalno. Ok, neko ulazi. I tiho se šeta po valjda dnevnoj sobi. Šta je ovo, nemam pojma. Ne vidim, ali ono, gledao sam ovaj video pa znam. Na pamet. Neki tiho se šeta, da. I nešto radi. Drži nešto. A kako se tiho šeta, sine? Bukvalno ko lopov. Ok, približava se nešto. Nešto je ostavio. Jebem ti mater. Da biste prikazali kontrole. Kucnit 2 puta da biste aktivirali. I nešto se čulo i to je to. Ništa, to je to što tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte video, pišite u komentarima da li je istina ili laž. Ja sam sad ovo sve napamet ispričao, pošto ja inače, vi znate da ne vidim, ali gledao sam ovaj video prošle godine, tako da znam već kako to otprilike izgleda. Tako da eto, to je to što tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali, lajkujte video, pretplatite se kanal, sve ostalo znate već i pozdrav.